u planu je jedna ozbiljna rekonstrukcija i samim tim je potrebno puno projekata koji su u stvari sastavni delovi nekog glavnog projekta, jednog glavnog projekta. Sama ta izrada dokumentacije je i dugo trajala, s obzirom da se radi o velikom objektu, o objektu koji je proglašen spomenikom kulture, koji je pod zaštitom zavoda, zavoda iz Niša za zaštitu spomenika. Rekao, puno je projekata bilo. Mi smo svu tu projektnu dokumentaciju koju smo unazad, pa skoro dve godine pripremali, poslali Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima, dobili smo povratnu informaciju, još malo tu nešto treba doraditi, da tako kažem, i nakon svega toga bi trebalo ući u proces javnih nabavki. Uz sve to, za bilo koju od radova smo mi u obavezi da se javimo Zavodu za zaštitu spomenika, kako bi nam propisali uslove šta, kako, na koji način sme da se radi u školi. Upravo iz tih razloga je možda to nekome se sad i odužilo, ali čini mi se da je to jednostavno priroda neki sled događaja, ogromna je procedura. Rekoh, puno projekata koji su sastavni deo glavnog projekta, znači i dojava požara, zaštita od požara, elektroinstalacije, sanitarne čvorove, fasada, kabliranje i tako dalje. Ogromna je i obimna je dokumentacija. Nadam se da to ide nekako svojim tokom i da ćemo, naravno, bila su ono neophodne sredstva za izradu tih projekata, to nam je sve obezbedilo, omogućila lokalna samouprava, čitava rekonstrukcija i ide u saradnju sa lokalnom samoupravom i sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Nadam se da ćemo u novom ruhu obeležiti 140 godina postojanja i rada, budući da sljedećeg oktobra 2019. godine će gimnazija obeležiti 140 godina postojanja i rada.